Dobar dan, dobri ljudi. Boris Gičtrija ovdje. Zašto? Skupili smo se opet. Evo još jedan poklon by Bilt. Bilt, torbe, futrole, zaštita, svakakva čudesa za vaše uređaje, ali može i za bilo koje uređaje. Vidi torbe. Staviš torbu lijepo, ovako hodaš. Nećeš ovako, nosiš u ruci, šta te briga. A gledaj šta sve ova torba može, neopren, opet oni ronioci, zar oni čuvate života. Vidi Bilt, vidi torbe. Čičak, zatvara, a gledaj unutra, gledaj pretinaca. Gledaj pretinaca čudesa, vidi ovo. Prvo sve mekano izjutra života, laptop će uživat, iPad će uživat, sve će uživat. Vidi ovo, tu ide 15 ili 17 inčni MacBook Pro, možeš, staviš bilo koji laptop unutra, ne mora MacBook Pro, bilo koji do 17 inča unutra. Gledaj ovo, vidi ovo, 13-ica ide, drugi pretinac, 13 inča, pazi ovo, iPad, ma kakav iPad, Android, tablet, namjerno ovdje uguraš gdje piše iPad, Android. I ovdje guraš šta god te volje. Ovo je pretinac. Još dva pretinaca. Stavljaš punjače, stavljaš smartfone, stavljaš čudesa. Bilt. Neopren Messenger bag. 15-17 inčni for MacBook Pro. Ovo može biti upravo vaše. Ako... Ova Bilt krasna torba može biti upravo vaša. Ako učinite što? Ne znam. Nisam još mislio zadatak, ali nešto ću smisliti i napisat ću vam prvo gledaš ovaj video do kraja, onda ideš na build.com.hr, tamo malo brauzaš futrolice za iPhone ludosti, ovo ono, onda lajkaš njihovu stranicu i onda se vratiš opet na Gičtriju i pročitaš zašto bi baš ti mogao osvojiti ovo. Bilt. Neopren divota. Gasi Miho.